Ja sam se javio da samo pozdravim ovu najavu vanrednih parlamentarnih izbora koje je ministar finansija upravo najavio, jer je sasvim sigurno da za godinu dana, kada budemo raspravljali, odnosno Skupština neka bude raspravljala o budžetu za 2019. godinu, ministar Vujović neće moći da sedi tu. Ja bi onda morao da objasni sve ovo sad što je najavio da će se desiti i zašto se nije desilo. Jer se to sasvim sigurno neće desiti, jer ne znam koje ćete vi to stručnjake naći od strane ove vladajuće hunte da vam urade se... Kolega Đurišić, ja vas već sam vas zamolio. Vi to očigledno namerno radite, želite da izazovete neki incident ovde u Skupštini. Vi dobro znate šta znači hunta i ne želim da dozvolite da bilo koga nazivate tako, niti predstavnike većine u parlamentu, nego niti bilo koga iz opozicije. Stvarno nema smisla i ja vas molim da nastavimo u nekom demokratskom tonu sednicu kako nam i priliči. Hvala.